A eto, Zdravko Mamić, za koga se govori da je on u stvari sve te igrače napravio, je osuđen u međuvremenu na zatvor i on je u Bosni trenutno. I pobegao. Pa dobro, to je njegov problem. Što je osuđen, svako ko je, ako je krao, treba da bude osuđen. A kako kod nas niko nije osuđen? Pa ne znam. Kako kod nas? Verovatno starlete su stopirale sve. Kija je čudo. Ona je nacionalna legenda. Svaki dan je u novinama, majko moja. Pa da li je to normalno? Hajde da vas pitam. Te neko pita, ko si ti bre? Ej, šta si ti uradila za Srbiju? 3 meseca si bila tu, 2 meseca ovde i našla nekog buldoga tamo, koji više liči na kečera. Ali vidite, kroz te raznorazne emisije navodnog zabavnog karaktera, mi smo sahranili edukovanu decu koja govore 5 jezika, koji su najbolji matematičari, koji su najbolji pisci, koga traži ceo svet. Mi smo gurnuli ove. Čekaj da vas pitam, što smo gurnuli ove?